Bro, stay in the Bio gore neće. Se popišno. Da li ćete naći? Kralja sina. Ali ako mi ne skine cipe, znaš što se skine. Au, da. Odustajem. Odustajem od performansa Mate iz objektivnih razloga. Iz higijenskih razloga. Dakle, ona je pepelju. Što ti je ovo? Gdje ste ja našli to? Što je nešto novo? Nije, to mi imamo se rano. Kac. Kacom, govori o našim razgledanom srca. Au, da vidiš Čerčis kakve su marine. Yeah. 8000 lira, kilo komodice. Pa sipa. Pa ne da bi riba, ako je ne znaš što je. Pa jasno je. Pa rakova, dvije, tri muske. Pa ne vjerovatno. A moća? Pa ne. Da. Daj mi ni mati spuno. Evo gledaj, sad je stajkla slika. Skini naoč, ali možda ćeš te sliditi. Nećemo isto, nemoj tako da leto čovječ. Sa mini mati? Ne. Mislim da oni tamo ne trebaju. Aspeta, aspeta, stojan. Kanci je. Aspeta. Sad. Gledaj, to morim te baš. Da bacamo golu, Quanto 38. Ajde, piću. Koja je to fizički teatar? Navare, hoćeš jedan avangardni film? Pogledaj ljudi, kako ti gledaj! Previše sjenu, previše sjenu, malo pogledaj. Jedi ga, pa to je, u tom jesu prosiračiš od toga. Zato, to. Što sam ja, mati, djede? Ne, ti imaš. Možda je za par fotografija. Tangencijalno. Tako ja neću da... A, ovo se slika za sve držno za raje, molim. Da, tangencijalno. A, dođi, stane, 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 dođi. Ma da, budite. Kako se ti to tangencijalno? Mire, ne ga, dođi malo rusko, ne, da pričam. Maja. Ne, ću ba sam... Muško je. Ja sam ozbiljan čovjek. Maja. To je moj za ovog sredna. Čije je tajnici? Ajmo ljudi da ima ovoga cijela. I prašni što se izgubila tu. Sinistra, desna. Ili ovo dobro, majke. To je to, el. Šta ćemo s ovim? Kako su crtali oni po ome, mate? Neću što. Kozo! Molim. Dobro, viš da smo mogli počuđa film i dva. I se sme zajedno sa ovom. Više me ne suzio. Prestalo. Ispahala sam dušu svoju. I više nema suza. Ha? Pa možeš pješke da, ali ti je onaj centar. A, ćeš sve poslije. Znači ćeš bi u ponoć. Santa, vajči. Sad nisi mi nuti predio da Thank you.
Gdje su oni na kafu, molim ti ne? Ne znam, ovo je što da. Ne, gore su na kafu. Mamo i traži. Jaca. Jaca. U čemu je razlika, majka? Crve i plav. Pali se. Sjeka je vjerojatno ostala na misiji. Sjeka je pošla, neće razi ili kranu. Red, red je bio. Red za kruh. Evo ga. Ovo što je stiga. Peka, nemamo se tamo. Evo opet, radi orep. Znači car. Malo dalje se udalje. U bojama. A to ima iskri. Hm? Let's go da. Cine Optico Aldomu. Kadar, pušite, pušite. Tu je sprepređao i slika. Vidi, daj moram. A da smeće na časovnik lokalni, jel? Sad je napruži sve. I onu dvojicu gore zoomiraj što radi. Srce pa ću se narati na ovo. To je tu odmah za kutuna. Ajmo, djaca doma. Trgovac, molim vas. Pivo. Snimila bomboni. Mene kuti. Slikaj ga sa pink.
Hello, Pinky. Just a moment, please, Pinky. For sale.